Pa, svakako da ova utakmica koju smo odigrali u sredu protiv Trajala u Kruševcu je jedna od utakmica iz koje mi uvek učimo o nama. Tako da smo naučili da definitivno smo fizički spremni, da možemo da odigramo u jednom jakom ritmu protiv protivnika iz višeg ranga takmičenja, da je selekcija igrača koje imamo u klubu adekvatna, da možemo znači da pobedimo i takve protivnike u jednom zvaničnom takmičenju. I kao takvi treba pronađemo formulu da taj nivo odnosa prema igri prenesemo i u ovom našem rangu takmičenju u kome smo trenutno. I već znači u nedelju imamo priliku da to i pokažemo. Svake utakmice, ja sam i rekao na početku, mi učimo o nama, tako da i te segmente igre ne smemo znači, da ponavljamo i moramo da ispravljamo vrlo brzo u hodu. Kada smo selektirali igrače, selektirali smo pobednike, igrače koji imaju kvalitet i naravno da niko ne očekuje da eto, olako dajemo protivnicima šanse da uđu u igru na pravi način i da kasnije sve bude teže. Tako da ćemo sigurno raditi, ja sam siguran s obzirom da se radi o dobrim momcima i kvalitetnim igračima, da su i oni svesni da to nije ono što oni treba da pruže i sigurno su najveći kritičari sami sebe, tako da njihovu reakciju već ćemo videti u